I Čaurgari, ovog novog klipa. U današnjem klipu opet vam pokazam sa čime možete hraniti vaše zlate ribice. U prethodnom klipu ste videli prvi deo šta smo uradili, evo danas ću iskoristiti priliku da se to malo bolje snimi. Da se vidi. Vidite kako je to ispalo. Znači da kažemo nije loše, znači tu sad idu biljke, tako da u sljedećem klipu sadimo biljke. A danas želim da vam pokažem što vi možete hraniti još zlate ribice. Evo da imam da vam pokažem. Znači, ovo vam je kukuruz, kao što vidite čistio sam ga, skuvani kukuruz. E sada, kuvani kukuruz, znači danas hranimo, kažemo kukuruza, znači kuvani kukuruz kao ishranu za zlate ribice, znači kao hrana da kažem. Šta je najbitnije? Najbitnije je da ga lepo zdrobite. Znači da ga što više i što bolje zdrobite. Sad ću da vam pokažem kako one to jedu. Znači usitnite ga što više i što sitnije. I potrudite se naravno da ne padne dole na dno akvarijuma. Evo ide. Malo nijedna ribica nije vidjela. Znači potrudite se da ne padne. Jako će ne da nađe, da nađu. Potrudite se da vam ipak ne pada na dno jer opa, evo ga, ide opet. Da li će da vide, evo mala vidi, ali ovo ne vidi uopšte. Evo, uzela je. Evo, ko što vidite poješće. E sad, šta ne smete nikako da radite? Ne smete da... Znači, ne smete da uzmete kukuruz, i da kažemo kukuruz, bukvalno zrno kukuruza, odmah da ubacite samo u vodu ili da stavite da stoji recimo 24 sata da on lepo onako nabubri. Ne, to nikako ne smete raditi, jer može da se desi da se zaglavi ribicom u crevi, on neće da uzimaju hranu, sve dok ne stvari to. Zato ga trebate dobro prokuvati, znači da kažemo, baza dobro, dobro prokuva, kako da kažemo koji, ali da kažemo do 2 sata dobro kuvanja, da bude baš onako lepo i mekan za hranje zlatih ribica. Znači ako kuvate kukuruz nekih 2 sata najmanje i nemojte se plašiti jer to je stvarno dobra ishrana za njih. Sad se nadam da će nekada vidi opet. Idemo, pada. Ne vide. A, mali ust. Ne mogu da proguta. Kao što vidite ona je već pojela, tako da vidite da oni primijete hranu, samo što mora da bude, znači kao prvo neće da jedu kad je u lame, znači previše tvrdo, neće ni da ga progutaju. A drugo, znači neće da ga progutaju, a drugo kad nije dobro kuhano, kao samo kad nabubri u vodi, kao što već rekao, može se desiti se glavi u crevu, zato ga lepo spljasnite previše, dati što sitnije komade im daj, dajte da jedu. Evo ja ću još jedan da im dam. Čekamo da ne iđe neko da može da vidi neko malo veći. To je bilo to ljudi. Kao što vidite, znači jedu, primaju tu hranu, znači hoće da ih da jedu. I dosta da kažemo jaka kao hrana. I tako, znači pokazao se ovo već može da je hlebom. Evo kukuruzom sam vam danas pokazao kako trebate postupiti. I to jest kako ga pripremiti i tako bit će i još nekih klipova dodatnih, znači to što se tiče ishrane zlatih ribica. I to je to ljudi, ako vam se vidio ovaj klip, lajkujte, šerujte i pretplatite se na moj kanal. Ćao svima!